televiziju. Što se tiče afera, to su uglavnom podmetnute priče koje su išle u nekim medijima, nekim portalima, novinama i tako dalje. To se može uraditi svakome, dakle, za određenu biznis novca, neki portali, novine će napisati bilo šta o bilo kom. Bez ikakvog, jer ovo je, nažalost, demokratska država u kojoj svako može svašta da piše i da kaže, a da za to ne odgovara. Smatram da će imati dovoljno i morala i pameti predstavnici SDS-a da zajednički sjedemo i da dogovorimo ukoliko je bilo nekih propusta, promašaja, neostvarenih ciljeva. Naravno, malo je 4 godine da se ovoliko posla uradi, da se vrati na pozitivnu nulu samo ono što je 20 i nešto godina uništavano ili stagniralo. Smatram da svako može biti zadovoljan koliko želi.